Selo Radalj, zeleno i zatalasano smešteno u opštini Mali Zvornik, pravi ekološki biser tog kraja. Da to ne kažemo tek tako, upućuje podatak da je ovo mesto nadaleko poznato po mineralnim banjskim izvorima, skupocenom granitu, bogatim vodotokovima i magičnim vilinim vodama. A porodica Lukić koja živi u ovom prirodnom raju, u poljoprivredi je pronašla ne samo izvor egzistencije, već i sreće. I to baveći se pre svega voćarstvom i ratarstvom. Od voća proizvodim malinu sorte Vilamet i sorte Heritage. Imam kupine tri sorte, imam Čačanku, Chester i Triple Crown. Bavio sam se proizvodnjom kupusa i krompira. Imam hektar i 20 ari možda kukuruza, sejem i dosta, imam livade, možda neki hektar. Sa 30 ari maline i isto toliko kupine, jasno je da za članove porodice Lukić nema pravog odmora, jer njihov raspored diktiraju poljoprivredne kulture. Ovo je porodično, znači gazdinstvo, najviše porodično se bavimo, imam suprugu, sina Snaju, i tašta je s nama. Sve što posla ima, ovo do berbe odradimo sami. U berbi možda nam fali jedan berač, platimo, a u principu stignemo sami da. Posle berbe odmah se vade ovi novi lastari koji su rađali, kreće se prskanje, imamo jesenje prskanje, evo od proleća krećemo vezivanje, pa onda kopanje i to održavanje. Kopamo dva puta i plevemo jednom travu. Između kosim sa traktorom, tarupom, tako da uvek posla imamo. S obzirom da je malina ipak kraljica njihove proizvodnje, upita smo dragog sagovornika da li će ona opravdati poverenje ove sezone. Pa što se tiče cene, prezadovoljni smo ove godine, a trenutno je dobra, a ova toplota i ova šta će se desiti posle ove žege, vidjet ćemo. Trudimo se, zalivamo, koristim aminokiseline, prskanje da bi održao zasada od ovog UV zračenja. Za Lukiće nema predaje. Kakvi god vremenski uslovi bili, oni se trude da proizvedu malinu vrhunskog kvaliteta. A visok nivo higijene tokom berbe takođe im je jako bitan, ističe gospodin Dragan. Jeste, sve, to je kod mene obavezno. Ima toalet, pranje ruku, radnik koji bere i mi, porodično, sve. Tu voda ima, znači obavezno se peru ruke pre ulaska u malinu, posle izlaska, obavezno sve to radimo po PS. Da bi produžili sezonu i izvor primanja, naši domaćini uzgajaju i jesenju malinu. Jesenju malinu sam uradio sistem ove godine, pa ću i na ovu da uradim ako Bog da do godine. Na jesenju navlačim i zasenu sada u julu mesecu, da imamo onu mrežu koju sam uradio tu, pa navlačim i zasenu. I ona traje do krajem oktobra. Sorta je Heritage, znači meni je se na mom terenu pokazala idealno dobra. Znači na nekih 1200 struka berem 1100 kg. Desi se recimo ako se završi ova malina, prošle godine ova malina se završila sa 210 dinara, ona je krenula sa tih 210, išla na 220 i tako je se završila na 220. To je idealna cena za jeseniku. Dobra cena srpskog crvenog zlata koje sada stiže na branje vratila je osmeh na lice brojnim malinarima, pa se stoga sve glasnije priča da će mnogi od njih povećati proizvodnju. Da li je to ispravno razmišljanje? Što se mene tiče, neko će da diže zasade, šta, ali džaba je dizati zasade ko se ne razume i ko neće da radi. Jel imamo mi, vi to bolje znate, radite po Srbiji i to sve. Ako vi dignete zasada, ne uđete u njega da radite i to džaba je. Znači mora da se radi. Ako planiraš bolje imati 30 ari nego 3 hektara i da imaš prinos, imaš veću radnu snagu, veće ulaganje i... Znači, jeste veća dobit, ali veće ulaganje na 3 hektara. Ovako imaš porodično što možda stigne da odradiš i to je to. Da su uslovi u ovom mestu za proizvodnju maline idealni i da naš domaćin ništa ne prepušta slučaju, uverio nas je tako što je pokazao da njemu malina uspeva, verovali ili ne, i na betonu. A sada je vreme da čujemo da li i druga voćarska kultura, kupina, donosi jednako dobre rezultate i osmeh na lice. Ona kreće kad jesenja malina, tam negde polovinom jula, 20. jula kreće kupina. Ja standardno radim, kupina mi svake godine dobro rodi. Recimo, obično svaki struk mi da 10 kg. Znači, to je neki prosek. Imam negde oko do 500 struka, oko 4 do 5 tona uvek berim. Iako očito nema muke sa proizvodnjom kupine, cena je ta koja zadaje glavobolje. Na svu sreću, gospodin Dragan našao je rešenje
i za taj problem. Kupinu zadnjih 6 godina od 30 do 50 dinara beremo. Da nisam se bavio proizvodnjom kupinovog vina, ja bi morao kupinu da uništim. Znači, predelio sam se, proizvodim kupinovo vino već 15 godina. I desi mi se 600 do 800 litara proizvedem kupinovog vina i sve prodam. Znači, trenutno litre nema, sve se prodam. Za kupinu se pronašlo rešenje. Međutim, kada je u pitanju povrtarska proizvodnja, tu su naši domaćini ipak morali da napuste dugogodišnju ustaljenu praksu. Krompir je težak posao u poljoprivredi. Ja sam se bavio proizvodnjom krompira, imao sam stvarno velike količine krompira, ali cene su katastrofalne. Jedino što sam mogao da prodam u selu ovde, to od usta do usta, veliki problem nam pravi da li je to uvozni krompir, da li je sa strane krompir, ne znam. Iskreno rečeno, jer Loznica nam je blizu. Ja kad kažem 30 dinara, četvrt krompir, on kaže u Loznici je 20. Ja ne znam, moja proizvodnja, proizvođačka cena je 25 dinara kupsa. I mi krompir kopamo dva puta. Znači, to se obavezno kopa dva puta, ne prskamo od korova. Kad treba da ga vadimo iz zemlje, mi tu travu kosimo, pa se krompir onda vadi. Dok recimo jači proizvođači to drugčije rade, oni malo više prskaju. Ja, znači, radio sam tako stalno i radim i danas danje što proizvedem, znam da je čisto i zdravo. Koristim ga i svoje, znači, ishrani porodično, a i za prijatelje kome je prodam, znam da je zdrava hrana. Upravo to i jeste cilj naših domaćina, da sve što proizvedu bude vrhunskog kvaliteta i sa ponosom ističu da stoje iza svake kulture. Trenutno se zbog loše tržišne situacije manje bave povrtarstvom, ali od voćarstva i ratarstva nemaju nameru da odustanu. Šta više, planiraju i novi sortiment kada su u pitanju malina i kupina. Zato samo možemo reći bravo i neka je sa srećom.